Zlatne ribice ne prave štetu. Mirjana Stefanović. Ovo je priča o devojčici Isidori. Isidora živi u jednom lepom kraju lepog Beograda u velikom stanu. Isidorin stan ima mnogo lepih soba. Sobe imaju lep nameštaj, na nameštaju su lepi predmeti za skupljanje prašine i na zidovima vise lepo uramljene slike. Kroz lepe velike prozore pružaju se lepi pogledi. U lepim velikim plakarima Isidora drži svoje lepe haljine i lepe lutke sa kompletnim sobama i garderobama. Ima Isidora i klavir? Svega imam, samo sreće ne imam, uzdiše Isidora. Jer njeni mama i tata stalno rade i ona je stalno sama i stalno se dosađuje. Dosadne su joj velike sobe, dosadne su joj lepe slike, dosadne su joj velike i male lutke njihove sobe, dosadne su joj lepi pogledi koji se pružaju sa njenih prozora. Dosadan joj je klavir. Isidora bi volela nešto živo. Molila je da dobije starijeg brata. Rekli su joj da je to nemoguće. Dobro, onda može i mlađi. Tata je pogledao mamu. Mama je odmahnula glavom. A jedna sestra? Jel može sestra? Brzo je rekla Isidora i ponadala se. Ali uzalud. Nije dobila ni sestru ni brata. Pa i dalje bila sama. I dalje se dosađivala. Uspela je jednog dana da izmoli kuče. Malo, belo, kudravo. Ali lepo kuče je pojelo froncle na lepom tepihu, pa su ga izbacili. Mislim kuče. Posle je molila, molila i molila i dobila mače. Malo, belo, angorsko. Ali mače je mučilo fotelje. Svojim oštrim noktima mače je isfronclalo mamine lepe fotelje, pa su i mače izbacili iz kuće. Onda su Isidori rekle drugarice preko telefona, jer ona nije smela bez mame i tate ni u park da izađe i nikog nije smela bez mame i tate u kuću da dovodi. Sirota Isidora. Rekle su joj drugarice da su zlatne ribice sasvim zgodne, ne prave štetu. I Isidora je opet molila, molila, molila i izmolila zlatnu ribicu. Samo jednu, rekla je mama. Ali mama, rekla Isidora, njoj će samo i biti užasno dosadno. Otkud ti znaš da će njoj biti dosadno? Pitala je mama. Zato što ja najbolje znam kako je čovjeku dosadno kad je sam, mamice, rekla Isidora i duboko uzdahnula. Mama nije otišla na službeni put kako je trebalo, nego je sačekala tatu da se vrati sa konferencije, pa su se onda njih dvoje zatvorili u jednu od svojih lepih soba i dugo nešto razgovarali. I već sutradan je na klaviru osvanula velika providna kugla puna zlatnih ribica. Ne baš puna, ali ima ih pet. Isidora sada stalno stoji pred staklenom kuglom. Gleda svoje ribice, priča im i smeje se. I ribice kao da se smeju i jure, jure po kugli kao da imaju krila. Poneka se katkad i praćakne. Ako slučajno pljusne voda po klaviru, pomisli Isidora i za trenutak se živa prepadne. Ako pljusne, ja ću je obrisati, pomisli u odgovor Isidora i nastavi da se smeje sa ribicama.